blokada. Ali ne, jel neko unutra, jel neko... Pa ima i ušli. Ne. Blokada ovako čas malo ljudi pa nismo ušlo i nešto nije htjelo da uđe, nešto je ušlo pa je izašlo, a ima i možda 8. Ali ništa nije se advokati, su narod izlazio, znači, i kako nas je malo podržali. Ma ima ovi bezobrazni, ja kažem imate li obraz? Ne. To je šljan koji će ubrzo ići na kontejnere. A onda je razlog polučio opet. Da. Ja vam rekao, što su naši ovi